Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moje gošće je pevačica i kompozitor, posle šestogodišnje pauze objavila je svoj sedmi album Priče za pamćenje, prvi single Neka gori sve, postoje radijski hit i fenomenalan spot koji ćete vidjeti malo kasnije. Nešto više o albumu za 30 minuta, govori moja gošća Ana Stanić, dobroveče, dobrodošla u moju emisiju. I konačno, hvala ti što si u mojoj emisiji. Ja sam par puta pokušavao da te dovedem, ali sad imamo stvarno lep povod i to, to je super. Da, zvao sam me u periodu kada je bila pauza između dva albuma, tako da sam ti rekla kada bude bilo nešto konkretno o čemu bude mogla da pričam, a vezano za muziku, doći ću i eto i došla sam. Hvala ti puno, a to mi je u stvari super. Znaš ono kako ljudi vole se pojavljaju ono, bez razloga? A jeste, kad se pojaviš, a nemaš neki muzički povod i nešto konkretno o čemu možeš da pričaš, onda ispada da dolaziš samo da bi se slikao, da bi pričao o privatnim stvarima ili da bi, ne znam, pričao na neke teme za koje možda nisi pozvan da pričaš, tako da ja sebe nešto ne vidim u tome. Odlično, bravo, to se radujem, a inače moja emisija i ljudi, čini mi se, imam utisak onako da vole da dođu u moju emisiju, zato što ja stvarno ne govorim o privatnim stvarima, niti me zanima, iskreno, bravo da ti kažem. Pa super, da. Ono što je stvarno aktualno jeste, objavili si, evo samo se rekao, znači Neka gori sve i stvarno je postao onako hit i jako, čim si ga onako objavila i to je onako prva pesma koju promovišeš, da si objavila i zaista je postao onako hit i ne samo na radiju, nego si i napravila i odličan spot, kao i obično tebe, uvek očekujemo dobar spot. Da, pesma u principu nailazi na prelepe, na lepe reakcije, ali mislim, čini mi se da nije na prvo slušanje i da nije baš onako za svačiji ukus, već onako čini mi se da onako za istančane ukuse, međutim vremenom je, kažem, su počeli da je na pravi način doživljavaju i oni koji u principu ne slušaju tu vrstu muzike, zato što ona u stvari govori o toj jednoj, ima to neku po meni univerzalnu emociju i govori o nečemu što se svakome sigurno nekad u životu desilo, a to je taj ta destruktivnost u ljubavi, kada hoćeš sve da slomiš umjesto da probaš da skupiš te kockice. Tako da mislim da svako u tome može da se prepozna. Da, odličan tekst i zaista dobar spot. I negdje si izjavila, to čitam u nekom intervju, sad da se pripremao za razgovor, kažeš, ovo je jedna od mojih najboljih pesama. E sad, stvarno doživljaš tu pesmu kao onako nešto što ti onako... Da, pa sad ne znam da sam baš rekla najboljih, ali mislim, činjenica je da sam uvek subjektivna kao verovatno svako ko izbaci novi album, uvek ti se najviše sviđaju te poslednje pesme jer si ih radio, nisu ti još dosadile, još uvek ih doživljavaš onako kao da su nove i sveže. I od ovog nekako posljednjeg albuma mi je Neka gori sve stvarno možda i najdraža pesma, ili barem jedna od najdražih, jer ima tu neku izrelost, ima i u muzičkom smislu jednu kompleksnost, predivan je tekst, tako da baš je volim. I sad ljudi obično kako komentaraš, i sad ono čitam razne komentare ljudi ovako, obične publike, ljudi koji su stručni u muzici, obično kažu ovaj album, ceo album, ne samo za ovu pesmu, da zaista ta zrelost, ne samo u interpretaciji, nego u tekstovima, u pesmama i tako dalje. Ali imaš taj osjećaj? Jeste, to je meni bila želja, znači ja stvarno kada sam, koga god sam uključila od saradnika na rad u ovom albumu, u rad na ovom albumu, uvek sam im govorila kao neke smernice, hoću da bude zrelo, uopšte neću da se opterećujemo da li je komercijalno u Srbiji ili nije komercijalno, da li se uklapa u aktuelni trend, samo sam htjela da bude muzički kvalitetno, da bude zrelo i da se nijednog trenutka ne beži od nekih ideja, čak i ako možda malo zvuče radikalno. Zato što mi je bio na prvom mjestu cilj kvalitet i ta neka ujednočenost u zvuku i da se isprati ta neka moja vizija. Moja vizija je bila dobar pop album, pop, mainstream, indie pop, kako god,
ali orijentisan na nešto stariju, zreliju publiku, zato što sam ja zrelija, zato što ja prosto sebe u ovom trenutku vidim kroz takve pesme. Pričamo malo o albumu i to moram onako da te pitam ko je sve to sarađivao, ko je radio, ko je pripremao, a ono što znam da si ti uradila nekoliko pesama, je li tako? I da su tu neki koji su provereni ljudi na albumu bili, kojima si i ranije sarađivala, ali ima i nekih mladih ljudi, je li tako? Da, od 10 pesama ja sam komponovala 7, uradila sam i 5 tekstova, tako da sam kao i do sada većinski autor. Što se tiče ostalih autora koje sam angažovala, tu su ti mladi koje si sad spomenuo, Cobi i Rasta, oni su iz nekog potpuno, iz nekog hip-hop sveta, sa njima je nastala pesma, oni su mi radili aranžmane za mnoge pesme, a njihova autorska pesma je Od tebe mogu više, pesma za koju će se snimati sledeći spot, koja je onako puca od energije, potpuno imate neke R&B, odnosno hip-hop elemente, s druge strane ima i onako, ja uvek tražim, i kada je taj neki R&B zvuk, uvek tražim zvuk gitare, da bi se ipak povezalo sa tim nekim mojim stilom koji sam započela još odavno. Zatim tu je Sky Vickler, koji je napravio upravo pesmu Neka gori sve, o kojoj smo malo prepričali, koja je prvi single. Tu je Mirko Vukomanović, koji je sa svojim suprugom Snežanom Vukomanović uradio predivnu pesmu Priča za pamćenje, po kojoj se album i zove. Ona će po mom mišljenju biti kao treći single, odnosno za nju će se snimati treći spot. I to bi bilo to od saradnika, producenta, aranžera, tu su još Marko Kon, Deš, to je hrvatski producent, i od tekstopisaca Svetlana Slavković i Ljilja Jorgovanović. Eto, sad sam stvarno sve spomenula. Sve, ali sve, da, dobro, nisi zaboravila nekog, neko da te zove, postavi emisija, kaže, nisi mi spomenula. Da, to je najgore, to mi se desilo sa prošlom albumu sa jednom ženom koja mi je radila tekst, naljutila se što je nisi spomenula, a pritom sam mi stalno spominjala možda taj jedan jedini put kada je ona ulovila, nisam. Ali baš je gledala taj intervju kad je nisi spomenula. To ti je ono Martin zakon, tako da od onda, ako krenem da spominjem jednog, onda spomenem sve. Pa moraš, zato uvek kažem ono kao, kad mi neko dolazi iz sveta muzike, još kad treba da nabraje imena, uvek mi kaže, daj, dobro, moram da vidim ko je sve. Da, mada sam ja ubeđena da je to publici, gledocima i dosadno, da im to, pa da im je to suvišan. Ne, ali lepo ih je spomenuti nekako, u tom smislu. Svakako, to se više uradi radi tih samih autora, saradnika, da ih daš neki, ukažeš neko poštovanje. Tako je. E, sad, ono što je meni uvek bilo fascinantno, što se tvoje karijere tiče, evo, uvek radiš, čini mi se, onako studiozno i radiš i pripremaš i nemaš nikako, nisi ograničen na nekim rokovima, e sad moram da izdajem album, sad. I čini mi se, evo sad je ovo 6 godina. Ovo se tog album, naravno tu se dosta privatnih nekih stvari izdešavalo, ali 2 godine si ga pravila, to sam čuo, to sam da, našao da, podatak. Da. I sad uvijek me zanima kako izgleda kad Ana Stanić radi i zaista taj kreativni rad, kako izgleda uopšte doći do onog finalnog proizvoda? Ja verujem da je to onako mukotrpa jedan posao i da... Da, e sad to me zanima. Kako pa na kraju, mislim, ono, čovek u nekim trenucima mislim da ću da poludim, na primjer, kada se vežem u neki čvor, ali naravno nisu svi trenuci takvi. Recimo, sam početak rada na albumu je najlepši. Dobre. Tada imaš pesme. Ja sam ovog puta, pošto se desila tolika pauza, imala čak 100 snimaka na svom telefonu, raznih. Nije to sve bila pesma, nego tako ja stalno beležim neke idejice i onda posle kod kuće slušam i kad to skidam na gitari, nešto odmah eliminišem, nešto mi se učini zanimljivo, pa zadržim. Ja sam od 100 snimaka krenula, čisto moram to da napomenem. Ja sam pa zato će i trebalo 2 godine. Ne, ali moram da priznam, mesec dana mi je trebalo samo da onako napravim tu selekciju, šta će, da sa 100 da 100 svedem na 50, 50 na 20 i onda da tih 20 izaberem 5, 6, 7, 8, koliko već, koji će ići na album, koji će se raditi. Ali to je bilo, to je lepa faza. Lepa je faza kada radiš tekstove, lepa faza je kada kreću da nastaju aranžmani. Najlepša faza je kada se peva, barem meni. Ja kad ulazim u studiju i kada imam termine... Pa i studijski rad, pretpostavljam da ti to da, ne slađe. Da, termini pevanja, pa dobro, u studiju se radi ti aranžmani i sve to, ali kažem ti, kada dođe ta faza pevanja, to je
ako ne računamo onu kreativnu fazu kada pravim pesme, ovo je neka sledeća faza gde ne moram da budem toliko kreativna, već da se samo onako, da dam neki svoj maksimum u tom nekom prenošenju emocije. I to su uvek lepi trenuci u studiju, onako nekako doživiš neku katarzu, barem ja kada pevam, kada, naročito kada mi nešto ne ide iz prve, nego to traje, na kraju dođem do te neke emocije i izraza za kojim sam tragala, ja i producent. E, onda dolazi faza miksa, to mi je najgora faza. Jel da? A zašto? Zašto? Pa zato što uvek imam utisak da je moglo bolje, da je raf snimak zvučao bolje, da se ovaj sad instrument čuje prejako, da je ovaj sad drugi pretiho, da je prateći vokal, onaj tamo se ne čuje ili se ne razume šta se priča. I to onda uđe, onda do dorađivanja aranžmana, prosto ta poslednja faza se nekako, barem meni, uvek oduži, uvek se pretvorimo sitničavijeg perfekcionistu i onda uvek dođem u tu situaciju da moram sebi da kažem, ok, sad prekidaš, pošto inače album nikad neće biti gotov. Nikad nećeš završiti ako budeš tako nastavila. Ne, ali to je, inače se to vezuje za tebe, da onako stvarno kad radiš, onda stvarno to radiš i nemaš onako, ne želiš da imaš nikakva ograničenja vremenska. Pa jeste, kad moraš ali da završi, i to je dobra stvar. Ali s druge strane, nekad nije dobro po tebe nekad, zato što nekad, prosto se. Ali imaš jedna stvar, ima veze to i sa tim, sa kojim saradnicima, kom je, na primjer, producent na albumu, ovdje sam imala njih nekoliko i upravo sa ovim mlađim, sa mlađom ekipom sam imala tu situaciju jer sam im bila sam im, nisu oni meni bili dovoljen autoritet da bi sad rekli ne, Ana, sad je gotovo, ovo je sad super, nego su sve vrijeme uvažavali moje sugestije, a nekad je bolje da imaš iskusnog producenta koji ti kaže ne, sad je dosta, ovo je sigurno dobro, to mi se dešavalo kada sam bila mlađa. Pa da, em sam bila mlađa, imala sam manje iskustva, em sam radila tako sa starijim iskusnim producentima i onda je, onda se ta faza ubrzavala. Onda si morala da stopiraš, onda si rekao, e dobro, u redu je, to je to. Tako je. A sad je već malo drugačija stvar. Što imam više iskustva, imam više kredita, i zahtevnije sam, da. Tako da, eto, sva sreća, to se lepo završilo, zadovoljna sam kako je sve ispalo, kada sam prvi put napravila zbog diska redosled pesama i prvi put čula album u tom redosledu, shvatila sam da je onako to jedna zaokružena priča i onako mi je laknulo, moram da priznam. I uvek kad se spomene ono, ljudi koji jedva čekaju da čuju nešto tvoje novo i nešto da uradiš novo i to onako iščekuju i strpljivo, nekad i ne, ali uvek imam taj osjećaj da i ti tako razmišljaš, da to si, čini mi se, negdje izjavila, da uvek osjećaš tu odgovornost prema ljudima koje vole tvoju muziku. Pa jeste, imam publiku koja mi je verna još od mog prvog albuma sve ove godine i koji vole i neke moje pesme koje nikad nisu se za svi ono pustile na radiju, nikada za njih nisam snimila spot, sećam ih se samo ja i ti, neki moji najverniji. Tako da kada pomislim na njih i na to koliko me i slušaju zbog toga što ne pravim neke kompromise, što sam verna sebi, što radim stvari na način na koji radim i što nudim neke uvijek nešto novo. S druge strane, kad pomislim na te ljude, onda shvatim koliko imam odgovornost i baš zato kažem, ne zanima me šta je trenutno aktuelno u našim medijima ili na našoj muzičkoj sceni. Ako ću se nečim rukovoditi, to će biti svjetska scena, kako tu stoje stvari kad u pitanju produkcija i uopšte zvuk pop muzike. A kažem, publika koja mi je verna i taj neki klasičan predstavnik moje publike, to je neki onako urbani, mlad čovek ili devojka ili, ne znam, između nekih 20 i 35 godina, onda baš pomislim, nikad ne želim da uradim neku stvar koja će tako nekog razočarati. Da, to je dobra stvar. Dobra stvar kad možeš to sebi da priuštiš i kad možeš toliko vremenski da napraviš tu pauzu. Naravno, ta pauza 6 godina, ovo koje sam spomenuo, nije samo zato što si ti htjela tako, nego dogodilo se, dobila si dete i prosto... Da, odužilo se. I onda si rekla kada neko ima, to mi je bilo simpatično, kad kažeš, kad neko ima dete, onda ne misli na posao, onda je sve preustmereno ka njemu. Tako da je razumljivo zašto smo te čekali. Pa zato se odužilo početak rada na albumu i kažem, između oslog, zato i trajao duže album, odnosno proces stvaranja albuma. Kako formulišeš tvoju muziku danas? Znači, koji je to pravac? Evo, malo presječenje mi se spomenula pop, pa nešto još nisam to razumio. Indie pop. A šta to znači tačno? To je...
Pa ne, ne, dobro, mislim, sad ne bih ulazila dobro, ali... u to, znaš kako, urbanije moja, kao da, priča. Moja muzika negdje bi trebala uz nekom svetskom smislu da bude svrstana u mainstream pop, dobro, pop rock, ali to je pop koji nije onako sladunjav i... Nije ni najmanje sladunjav. Nego ima elemente, ima i na momente neki tvrđi zvuk, ima tekstove, znači sećam se na kada je moj prvi album se pojavio da su tad neki kritičar je stavio adult-oriented pop, tako da pop orijentisan na stariju publiku, znači da kažemo neki zreliji pop. Da, i negde imam onako negde zvuk, ne znam da li će se složiti sa mnom ili ne, ali kako Amerikanci zovu onako alternativna neka muzika, sa nekim imaš i primesa tih, tog zvuka, po meni, ja se ne razumijem o muziku, na momente, kao, pa da, znači, kao like govori. Ja sad u ovom, kakva je sad situacija na sceni, malte ne da mogu da se svrstam u alternativu, a suštinski, mislim, to je neprecizno poređenje, odnosno definicija, zato što alternativni bendovi potpuno drugačije zvuče od mene i ja i tekako primećujem tu razliku i uopšte ne želim sebe u to da svrstavam, oni su još nekako beskompromisni, mada dobro, ja ne pravim kompromise, ja pravim i stvaram muziku kakvu ja volim da slušam i kakvu ja kroz kakvu ja uopšte mogu i želim da se izrazim, tako da u principu to je takav neki sound. Kao mala ja sam odrastala na popu 80-ih, na roku, posle 90-ih i kad sam bila ono srednjoškolka sam slušala bendove poput, ne znam, Guns N' Roses, Billy Idola, Peppersa, istovremeno sam voljela i George Michael i Simple Minds i Annie Lennox i Michael Jacksona, ali to su onako, to je ta neka dobra klasična pesma sa strofom i refrenom i sa mostom između i sa onako koja može da se uzme na gitari da se otvira na ekskurziji, fazon ekskurzija, dobro, i da zvuči super. Znači, nisam nikad od onih, nekada volim pesme koje imaju, ne možeš da razaznaš delove i koje imaju tako neki neku liniju koja te vozi, ali ja nisam u principu nisam puno puta u životu uspevala da napravim takve pesme i da one budu dobre. I sad mnogi se slažu, sad ljudi koji i slušaju tvoju muziku i koji ne i obično kažu da si drugačija, da si originalna, ali ono negde što meni privlači pažnje kod tebe jako, a to su tvoji spotovi, to uvek me zanima taj rad na tim spotovima. I sad, da li ti sama nekako onako zamisliš, imaš neku ideju spota ili se konsultuješ, imaš neke tim ljudi koji onako rade sa tobom zajedno na tome? Kako to izgleda? Kako izgleda uopšte stvaranje spota? Jer si nekako prepoznatljiva, očekuju ljudi od tebe da vide dobar spot. Da, ja nisam neko ko smišlja svoje priče svojih spotova, ali vrlo dobro znam šta neću. Dobro, da, to je dobro. To je dobro znati šta. Imam te jasno postavljene granice i vrlo se mešam u produkciju spotova, znači u to kako će se to tehnički snimiti, kako će taj kadar bilo koji u spotu izgledati. I mešam se naravno i u styling, i u frizuru, i u šminku, i u scenografiju. Znači, gotovo se u sve aspekte. Da, ali moram da, ne mogu sad da se nešto hvalim, da smišljam priče svojih spotova. Znači, to imaš ljude koje to... Imam ljude, naravno, koje to rade. Imam i neku svoju ekipu usku koju nekad zajedno, u stvari, osmislimo nešto. A prosto najčešće se desi da angažujem režisera za spot koji osmisli priču. E sad, ono što je bitno, to je da mi puno o tome razgovaramo i da sam onda ja taj neki filter koji govori ne, ne, ovo ne želim, ne mogu, što nikako se vidim u toj situaciji, to neću, ovo hoću, ovo mi je super, ajmo da odemo na ovu stranu, hoćeš na planini, ne, nikako ne vidim ovu pesmu u planini, vidim u nekim prostranstvima koje nisu šumska. Dobro, negde se nađete na pola puta u principu, ali dobro, spremna si i za ideje, da čuješ ideje. Naravno, i ja izuzetno poštujem posao direktora fotografije, posao režisera i znam da ja taj njihov posao... Jesi isto u montaži, ali u ono, gledaš malo, pratiš... Da, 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 ulazim i u montažu. Dobro, dosta se ti mešaš u proces stvaranja spotova. Dobro, ja sam producent svojih spotova, tako da je to potpuno normalno i na kraju krajeva ja sam klijent. Ja ne smatram da klijent mora se umeša i da bude na kraju potpuno zadovoljan time što je naručio. Ne, slažem se potpuno. Potpuno se slažem. Zavisi ono, pogledaš spot i kao, šta je ovo? Dešavalo mi se. Jel da? Dešavalo mi se, tako, znaš, što je montažer više u filmskom poslu i što je bolje u svom poslu, to će više da se ogluši o neke
modno estetske stvari kada je žena, recimo pevačica u pitanju, tako da mi se dešavalo da bude neki savršen kadar sa prelepim pokretom kamere, sa prelepim svetlom koje se desilo u trenutku, a meni, na primer, ne znam, vidi mi se na nešto mi se vidi na usti, na primer. Ali to verovatno samo si ti videla, znaš? Ne. To je ono kao samo si ti videla, to niko video nije, ali samo si ti videla to. I onda ja, da, pa ne, bilo je tih situacija kada je zaista objektivno i onda je kažemo montažeru, pa kako ćemo sad s ovim, on kao, pa kak ima veze, a to je bilo nekada kada nisi imao photoshopove i odnosno programe koji mogu to da izbrišu, nego zaista mora se traži drugi kadar, tako da sam imala razne situacije. Dobro, to je super, naravno. Ja mislim da je ono, kad nešto radite, ali i kad vam je mnogo stalo do toga i ovako kad prosto, negde i osjećate tu odgovornost, ne samo kad snimite pesmu, ali naravno i tih spotova koje onako čini mi se vrlo pažljivo i studiozno opet radiš i to je važno. Kako je izgledalo snimanje na ovom prvom spotu? Neka gori sve i ovaj jedan odličan, interesantan spot i onako potpuno držiti pažnju. Ja sam ono kad sam gledao, meni onako prvi put ono, šta se dešava? I onda u trenutku onako kupite spot i tako ga gledaš do kraja. Pa to me zanima. Kako je izgledalo ovo što radite na ovom spotu? To snimanje je bilo dosta mukotrpno. Radio ga je, spot je režirao i snimao Dušan Grubin, mlad, talentovan momak koji radi još neke aktualne spotove. Bilo je naporno zato što smo imali dva dana snimanja i zato što je prvi dan snimanja bio u šumi tokom noći. Snimalo se od kad je zašlo sunce do zore. Čekali, znači posljednji kadar koji smo snimali u 8 ujutru, znači celu noć u šumi, bilo je već dosta hladno, ja sam bila oskudno obučena, to je uvijek tako kada snimaš sa prelaska iz leta u jesen i onda dugo traju pripreme, dogovorili smo se za neki styling zato što je u tom trenutku toplo, onda se desilo da je već krenulo hladno vreme. Ja sam se em smrzavala, em sam bila zaista umorna, tako da baš sam onako nadrljala, što se kaže, ali dobro, to mi nije... To se nije videlo da je tebi hladno da, bilo. Da, to se ne vidi, pa neki od mojih ranijih najboljih spotova su spotovi gde sam se ja najviše namučila i sam posle bila bolesna danima, ali nekako kukam u tom trenutku, ali uvek imam u vidu krajnji rezultat, znam da je to bitno, znam da će to na kraju dovesti do... Znači, dobro i odglumiš to negde, znaš? Sjećam se da kada je bilo ovo sad snimanje, mislim, najbolje su snimanje spotova kad ti sve kako treba, u studiju si, lepi uslovi, toplo, imaš catering, mislim, ili leti, kad si, ne znam, imala sam snimanja na plaži, mislim, na prošlom albumu, ili snimanje u Njujorku, to je sve stvarno teklo savršeno, ali najčešće su snimanja po hladnom vremenu, najčešće, ako je eksterijer, ti moraš da se smrzavaš, jer niko, retko kad imaš pevačicu u bundi zakopčanu do grla, sa vunenom kapom i sa šalom i rukavicama, to si retko u životu video, ili bilo ko. Tako da, eto, u svakom slučaju ja sam puno puta nagrabusila na snimanjima, ali kažem, nekako sam se na to i navikla i uvek nekako kad rade, i ja kad radim svoje spotove i ekipa koja sam već navikla na to kakve ja imam spotove, nikada ne želi da se zadovolji budžetom koji je dat za spot, već uvek hoće da onako, da se odreknemo nekog komfora da bismo imali još rasvete, da bismo imali još nekih scenskih elemenata koji će da poboljšaju sliku, da povećaju na kraju, da povećaju estetski učinak toga što je snimljeno, tako da uvek se na kraju nekako izmučimo ili, na primjer, nemamo pare za dva dana snimanja, onda kao, ajmo taj jedan dan da bude 20 sati. Pa da, znamo, onako, ajde što pre, to je jedan dan pa sve, da 24 sata da uradimo sve. Ništa se od toga ne vidi na spotovima, hvala Bogu. Naravno, to je najvažnije. To da si se smrzavala i to ništa se ne vidi, ovaj spot. Dobro, bilo je kadrova gde nisam izgledala dobro, sam delovala umorno, naravno, ti kadrovi nisu ušli u spot. Sećam se da jedan momak koji je bio potpuno iz neke 10. priče angažovan kao tu je pomagao na setu, inače, kažem, iz neke potpuno druge priče, on je kada se završilo snimanje, kada smo se pozdravili to u 8-9 ujutru, rekao, Ana, nije vama lako. Kao ja prvi put sad vidim vas pevače iz nekog drugog ugla i shvatam da u stvari vama nije lako jer ti si onako i umoran i promrzao i više ti nije ni do čega i samo želiš da spavaš u toplom krevetu, a onda kreće snimanje i ti moraš da si nasmejan, da si pun energije, da daješ tu emociju. A pritom moraš 100 puta da ponoviš jedno isto, to je slično kao snimanjima kao i sa glumcima, moraš prosto 100 puta jednu istu stvar da ponoviš scenu. Pa da, ja znam, eto ti si glumac. I onda dosadi prosto. Ja znam sa akademije da su te neke
neke moji prijatelji sa glume govorili da prvo što im kažu jeste pripremite se na jedno dugo čekanje. Stalno ćete morati da čekate na svoj kadar i zaboravite na nestrpljenje na setu. Tako je, tako je. I sada sledi ta promocija ovog albuma tebi. Sad, možemo da očekujemo koncert neki? Da, ja pripremam, ja radim na tome. Više trenutno radim na osmišljavanju koncepta, kako će to da izgleda, koja će to vrsta svirke biti, odnosno koncerta, da li ću više ići na nešto intimnije ili ću ići na neku komplikovanu scenografiju i promene scenografije. Trenutno sa svojim malim timom smišljam šta će to biti. Malo možda će prevagnuti ta moja neka ideja da to ipak treba bude intimnije, ali vidjet ćemo i to treba, planiram da to bude pred leto na nekom otvorenom prostoru. Jel da? Da. E, dobro, to je fino. Bar da se ne smrzavamo, ako nešto. Bar da nam bude toplo, ali dobro, onda ti imaš... Bar da nam bude toplo i da uživamo u tvojoj muzici. To je važno. Samo da onda i ne padne kiša. Kada je bio moj prošli koncert u Sava centru, on je onako produkcijno bio dosta, dosta komplikovan, zahtevan, imao je gomilu nekih segmenata, promjena i sva sreća da je bio u Sava centru, isto postojala dilema da li da bude na nekom drugom mestu, jer je taj dan, iako je bio... već smo ušli, ja mislim, bio je kraj proleća, početak leta, bila je takva provala oblaka, dobro što je za taj period i logično, da je bukvalno onako lili su potoci ulicama, baš sam pomisla divno što smo unutra. Odlično, odlično, dobro je. Dobro je da je na leto, koncert na leto, gledamo obavezno. A šta je Ana Stanić sluša ovako, privatno? Koja je to muzika koja sad te okupira? Šta te onako voliš da čuješ? Pa slušam sve što mi dođe pod ruku, nekad slušam stare, fantastične pevačice poput Arete Franklin kad mi dođe, nekad slušam aktuelne albume pevačica poput Pink, Lana Del Rey, Alicia Keys, nekad slušam neke stare albume, stare bendove, nedavno sam baš slušala Californication, Red Hot Chili Peppers, moj omiljeni album od te grupe, nekada slušam neki chill out, nešto što ni ne znam koji su bendovi, odnosno ko su pevači. Nekada slušam, sad dosta slušam dečju muziku u poslednje vreme. O, pa moraš. Sa svojim sinom i dosta slušam aktuelnu svetsku muziku, ono što se pojavljuje. Dopada mi se, ona pripada toj nekoj mlađoj generaciji, Liki Li, ona ima tako neke potpuno fenomenalne spotove i pesme. Dopada mi se i Lana Del Rey od tih koji su se nedavno pojavili. Tako da trudim se da budem i u korak sa onim što se dešava. Ne slušam mnogo alternativnih bendova, pevača. To se najčešće desi, imam oko sebe neke muzičare koji su u stvari... koji stalno to istražuju, onda mi oni u stvari daju, ja si čula ovo i onda ja čujem i oduševim se i tako. Da, odlično, dobro je. E, znam da si završila, evo već mi javljaju kraj emisije, verovala ili ne, imam još svašta da pričamo i uvijek mi je bilo negdje interesantno kako, i to si izjavila u nekom intervjuu, kaže ne, kome ne poznaje dovoljno, ja izgledam malo onako sa nekim gardom i uobraženo i tako dalje, uopšte ne izgleda tako, meni bar, meni uopšte ne izgledaš tako, ali imaš nekako, i to si ti negdje rekla i kažeš ovoj, pa to je, takvo mi je lice, zbog lica, imam takvu facu. To je moj prijatelj, tako kad stalo, kad mi neko njemu prokomentariše što ti je uobražena ova Ana Stanić, on kaže, pristini s tom tvojom facom, aj malo više tog osmeha. Ne znam, ali zaista nisi takva, evo ja te ne poznajem. Pa ne, nisam, ali ja imam jednu uređenu rezervisanost prema ljudima koje ne poznajem dobro, uređenu neku, čak i neku blagu stidljivost, i onda sad ako se nađe negde gde milion ljudi, ja nisam od onih koji će svakom prići, poljubiti ga, umreti od smeha. Mislim, ja sam jednostavno, ja se ljubazno javim i to je to, nekako imam tu neku distancu. E onda, kada uđem u neku priču jedan na jedan i kada ako se nešto prepoznam sa nekim ili krenem u neku druženje ili neku priču, naravno će tek taj neko moći da vidi moje pravo lice, a ne sad neko ko me sreo iz daleka i vidio me i kako sam udelovala kad sam prošla restoranom, mislim. Hvala ti što si mi, eto, priuštila da vidim tvoje pravo lice. Hvala ti još jednom, želim ti veliki uspeh sa albumom i gledamo nove spotove, to sigurno, i bit će povoda. Priča za pamćenje i gledat ćemo i spotove nove i radit ćeš, predstavit ćeš sigurno jedno par pesama, je li tako, napravit ćeš spotove, zato je to sigurno očekujemo. To je definitivno plan. I onda da moramo i da najavimo taj koncert veliki. Da, to je važno, to zaista dugujem ljudima, mislim. To mi je onako uvek teško da, kada najavljujem, to je toliko jedna komplikovan proces kada praviš solistički koncert, sam ga organizuješ, tako da to će sigurno biti gomila
prepreka da se to desi, ali ja ću zaista, odlučna sam sad, ne li Bože ako se ne desi u pred leto, možda će biti u septembru, ali odlučna sam da se posle ovog albuma da napravim. Dobro, i obećavaš mi da ćeš biti u 30 minuta da najavimo koncert? Obećam. Dobro, evo, ovo ste čuli. Hvala ti. Hvala ti puno, želim ti zaista puno sreće, želim ti dobro zdravlje, to prvo, hvala, sve hvala. Ostalo. Hvala ti još jednom. Ćao. Gledali ste 30 minuta, za sve vaše predloge, sugestije, a možda koga biste voleli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Danijelača Show. Za sve one stare emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć. Yeah.